a juče, opet da se prisetimo, eto, bilo je bogojavljenje. Tako je i kako kaže pesma na bogojavljensku noć, peku se kesteni, lome se pogače i Novosađani su se okupili da se zajedno prisete svog kantautora Đorđa Balaševića koji je baš na ovaj dan organizovao koncerte na Spensu. Te koncerte kantautor pretvorio je u tradiciju, a ljubitelji Balaševićeve muzike to nikako ne zaboravljaju. Zato su se sinoć okupili na platou Spensa da pevaju njegove pesme i da se prisete lepih momenata u svom životu koje su upravo te numere i obeležile. Ja sad vidimo kadrove kako to izgledalo, a čućemo i anketu posetilaca omaža velikom muzičaru. Tužna sam, evo sad opet, svaki put zaplačem i kačem njegove pesme, još uvek ne mogu da verujem da ga nema. Vrlo je neobično. Jedna velika praznina za sve nas. Bila sam u svakom od kad pamtim za sebe. Koliko je bio onaj 18. Razbio me taj 18. Kad je pustio, odnosno kad je pevao novu pesmu Mati. 19. bila veselija, a 20. smo se definitivno opraštali. To je bilo nešto posebno, nešto samo naše. Počeo od one godine kada je on objavio da će se ti koncerti odigravati uvek u isti dan na Bogojavljensku noć. To kad kažete ja sam Đole, to odmah zna, se zna koji tip mišljenja imate, u kom svoj ljudi pripadate, a nažalost kako vreme ide, kako godine idu, nas Đoletovih je sve manje i manje. Tako da mi koji smo i večeras ovde, koji smo bili na svakom prethodnom Đoletovom koncertu, pa i poslednjem, nažalost, smo ipak oni neki odebrani kojim se pogledom možemo razumeti u samo možda par citata njegovih pesama. Ono što danas ostaje, ostaje nam drvena pesma, mrtvi i neizbežna uspavanka za dečaka. Red je da ga se setimo makar jednom godišnje, a oni koji ga obožavaju i koji ga vole, skoro svakodnevno.